Dragi prijatelji, evo nas ponovo u čudnim pričama i na vaš predlog idemo ponovo na tematiku koja se zove Matej Periša. Pitate svi vi dokle se stiglo sa potragom. Potraga tapka u mestu. Zašto je moje mišljenje da potraga tapka u mestu? I pored velikog angažovanja MUP-a Republike Srbije i nekih drugih ljudi koji pokušavaju da doprinesu pozitivnom rezultatu ove potrage, imam utisak da od samog početka nešto ipak fali u svemu ovome. A to što fali, otprilike ću sada i da vam kažem. Pre svega, od prvog trenutka nestanka, kada je prijavljen nestanak Mateje Periša, radnicima policije, čekalo se dosta vremena. U stvari, takva je i procedura. Po pravilu treba da prođe 48 sati da bi se za nekim licem krenulo u potragu. Međutim, ovaj slučaj je sam po sebi bio specifičan i u potragu se krenulo posle 16 sati. Navodno, drugovi, Matejevi prijatelji, su prvi nestanak u jednoj policijskoj stanici prijavili posle 5 sati. Dežurni je rekao: momci, sačekajte da prođe izvesno vreme, možda će se prijatelj javiti i sve će biti okej. Da ne dižemo frku u samom startu. Da li je to bilo tako ili je to izjava njegovih prijatelja koja nije potvrđena, znači od strane MUP-a, bilo kako bilo, u samu potragu kreće se posle prijavljivanja koje je nastupilo u vremenskom roku od 16 sati. I taj vremenski rok, ako se traži, znači lice koje je nestalo i vodi se kao nestalo lice, nije tako katastrofalan. Međutim, ako se traži lice koje je utopljeno, znači, ako se prijavi događaj, moj prijatelj se utopio u Savu u toliko i toliko sati, potraga se organizuje odmah. Međutim, ovde je prijava bila da je lice nestalo. I ja ne želim sada da pravdam MUP, jer nisam nadležan, ali mislim da su oni krenuli ne u razumljivom roku za traganjem, nego u nekom, kako bih rekao, malte ne rekordnom roku, posle prave prijave. Međutim, šta tu ne štima? Pravih dokaza da se Matej utopio i nema. Osim onih nekoliko video snimaka da on trči pored reke i kako navodno preskače onu ogradu. Da li je on skočio u Savu ili ne, to je misterija. I ta signalizacija njegovog telefona, te u vodi je, te nije u vodi, te pored Ratnog ostrva je zadnji signal primećen. Može da bude i to da je Matej bacio svoj telefon u Savu. I to nije dokazni element, ako je telefon u vodi, da je dečko skočio u Savu. A i sama potraga koja se dešava od strane MUP-a Republike Srbije, nijednog momenta nije saopštila zvanično saopštenje da tragaju za licem koje se utopilo dana tog i tog u toliko i toliko časova sa imenom tim i tim i da se traga u vodi za eventualnim pojavljivanjem njegovog tela. Tako da sada tu dolazi do male konfuzije. Ako ga MUP traži pod pretpostavkom da se ovo lice utopilo u reci, onda nema potrebe da se mi sada opterećujemo da li je on možda pod ovom pretpostavkom ovde ili onde. Mi ovde nemamo zvanično, znači da se traga za takvim licem. Stiče se utisak da sve ovo što se dešava, znači potraga od strane MUP-a
u vodi i oko vode, kao da se govori da su oni 99% sigurni da se radi o utopljeniku. Međutim, ja ne želim da prihvatim činjenicu da se Matej Periš utopio i sve dok ne bude pronađen na ovaj ili onaj način, ja i dalje verujem da je on živ. I svako lice za kojim se traga treba da se pođe od pretpostavke da je ono u životu, pa samim tim i Matej. Šta je zapravo moja zamerka u samom početku te potrage za ovim momkom? To je zašto su momci iz Splita napustili Republiku Srbiju samo posle 48 sati. Bez obzira što su prošli poligraf, smatram da je ta radnja trebalo da se obavi nekoliko puta, a između ostalog i da se obave neke druge radnje. Pretpostavljam da se ovde radi, odnosno da se radilo o velikom pritisku koji se digao u tom trenutku, zato što je Matej hrvatski državljanin i ovi momci su hrvatski državljani i da ne bude bilo sada njihovo zadržavanje do 30 dana, a po zakonu oni su mogli da budu zadrženi to vreme i ne samo da su mogli, nego lično smatram da ih je i trebalo zadržati do 30 dana, dok se ne ustanovi tačno šta je bilo sa Matejom. Ovi momci su otišli za Split i smatram da je to veliki propust u samom početku istrage. Zatim dalje kako je išla istraga, mislim da je odmah u startu, s obzirom da se radi o vrlo specifičnom slučaju i o vrlo osetljivoj tematici odnosa između dveju, država, smatram da je odmah u sam rad policije, u sam početak rada Beogradske policije, trebalo da se priključi i Ministarstvo unutrašnjih poslova Hrvatske. Ne kao neko ko je trebao da vodi neku svoju istragu, već kao posmatrači. Trebalo je tu, odrediti par ljudi i da budu non stop prisutni u Beogradu. Da imaju uvid u one činjenice koje su trebale da se saopštavaju MUP-u Republike Hrvatske, a preko njih i celom građanstvu Republike Hrvatske. Jer interesovanje je toliko veliko za ovaj slučaj da su se pojavile mnogobrojne špekulacije i raznorazne pretpostavke koje u nekom trenutku su i delovale suludo. Takođe mislim da je velika greška u samom startu ako se traži, određeno lice pod pretpostavkom da je živo, što nije određen broj policajaca, ne treba više, recimo dvojica, inspektora, koji su trebali otići na sam izvor. Ne mislim na izvor Save, već mislim odlazak u Split. I da u sadejstvu sa hrvatskim kolegama u Splitu naprave profil čoveka koga traže. I ne samo njegov profil, nego profil kompletnog njegovog društva, koje sa njim u tom trenutku gostovalo u Beogradu. Tako bi se isto izbegle mnoge špekulacije oko ovog ili onog, a srpski policajci bi napravili pravi profil ličnosti koje se traži. Jer ja lično čisto sumnjam da oni od samog početka imaju pravi profil Mateje Periša. Bez obzira što je tu njegov otac, smatram da upravo zato što je otac, on i nije merodavan da napravi pravi profil svoga sina, koji bi trebao da služi policiji kao neki element za potragu. Da bi se neko tražio, treba da se zna tačno ko se traži. Takođe, srpski policajci su u Splitu trebali da saznaju da li je to starosedelačka porodica
iz Splita ili su oni doseljenici iz nekih krajeva u velikom gradu, tipa recimo Hercegovina, Bosna, Lika i tome slično. Možda će se neko pitati, a zašto je to bitno? Pa vidite, da je neko nestao iz Švedske u Beogradu, to najverovatnije i ne bi bilo bitno. Ali s obzirom da se radi o Mateju Perišu, koji je iz Splita, to je jako, jako bitno. Takođe, ti isti momci koji bi bili recimo nedelju dana u grad Split, došli bi do saznanja kakav je profil njegovih prijatelja i njihovih familija. Isto sve što se radi znači za profil Mateja Periša i za njegovu porodicu, to je trebalo da se uradi i za kompletno njegovo društvo, iz koga on na kraju krajeva i potiče. Namerno sam rekao, iz društva iz koga na kraju krajeva i potiče. Jer tu nije bitno samo iz porodice kakve potiče, nego i okruženje u kome je živeo. Na kraju krajeva, on je sa tim društvom i bio u Gotiku te večeri. Njegov otac kaže da je to njegovo društvo iz detinjstva. Tačno je, ali otac kao otac, on gleda na svoje dete kao na dete i na svu ostalu momčad kao na svoju decu. I to je okej sa staništa, gledišta jednog oca i roditelja, ali sa policijske tačke gledišta to nije dovoljno da bi se donela definicija jednog profila. Mnogi će sada reći, pa dobro, čemu ta razmena policije? Šta se dešava ako neko recimo nestane u ovoj zemlji iz Afganistana? Ne šalju se sada policajci u Kabulu da bi ispitali poreklo njegove porodice i njega samog da bi se napravio profil. Tačno je, ali i ovi iz Afganistana nam ne šalju njihove policajce za Beograd da bi se nadgledao slučaj. Znači, ovo je jako delikatna situacija. Na kraju krajeva, mi smo do juče bili zajednička država. Rad njihove policije i rad naše policije je maltene isti. Iz istih akademija potiču načelnici njihovih policija i načelnici naših policija. Znači, zajednički su im udžbenici. A ako su im zajednički udžbenici, onda moraju biti i zajednički ciljevi. A cilj je rezultat u radu. I granice ne smiju da postoje po tom pitanju. Apsolutno moramo sarađivati. Na kraju krajeva, sada nismo jedna zemlja, ali smo i jedni i drugi članovi Interpola. Odnosno, naše policije su članice Interpola i mi na kraju krajeva moramo sarađivati da bi se neki rezultati videli. A da bi se došlo do rezultata, moramo imati bar 10 pretpostavki u radu. Jer ako pođemo samo od jedne pretpostavke, to može biti totalni promašaj. Iz iskustva znam da nekad neki slučaj koji mi je delovao kao da će se rešiti u roku od 2 sata, nikada nije rešen. Apsolutno nikada nije rešen. Pa čak i nestanak nekih ljudi nikada nisu bili pronađeni. A za neki slučaj za koji se smatra da apsolutno ne može da se nikada razreši, reši se za 24 sata. Samo zato što je mašta policajaca bila veća i bolja od onih koji su smatrali da su izvršili savršen zločin. Od pretpostavki se polazi da bi se došlo do cilja, a ujedno su i tu da bi bile inspiracija u radu. I što više pretpostavki imamo, rad je bolji, tim je kompletniji. Kako ide vreme, jedna po jedna od pretpostavki se odbacuje i ostaju samo one za koje smo sigurni da će dati konačni rezultat. A u ovom slučaju je rezultat konačno pronalaženje Mateja. Matej je samo kap u čaši nestalih osoba u Srbiji, ali je pao sa tako velike visine da nije prelio ovu čašu, nego je totalno razbio. I istina nam je potrebna. Cilj ove potrage mora biti pronalazak Mateja Periša živog. A ako ne daj Bože nije živ, moramo pronaći
istinu kako je ovaj mladić svoj život izgubio. Jer se bojim da ono što se izlilo iz ove čaše može da izazove poplavu ne samo kod nas, nego u celom regionu. Sve pretpostavke koje su izrečene do sada sa moje strane u ovom serijalu o ovom slučaju možda nekome deluju i liče kao nebuloza. Međutim, one su sve ponaosob upućene nekom ko treba da ih razume i možda da iste zagolicaju maštu tamo i kome su upućene. I verujte mi da se po nekim od pretpostavki i radi na terenu i one daju rezultata. O svemu ovom, kada se bude završila ova priča, nadam se happy endom, napravit ćemo jednu emisiju kako smo išli od pretpostavke do pretpostavke i da ih objasnimo šta je rađeno po njima na terenu i sa čije strane. Vidjet ćete da su bar dve dale jako velikog efekta. Dragi prijatelji, ja vas molim da pošaljete svoje mišljenje u vezi ove čudne priče. Jer ovde u ovoj priči je najčudnije što još uvek nismo uspeli da pronađemo Mateja Periša. Šta mislite zašto? U iščekivanju vaših komentara ja vas pozdravljam.